što bude. I odabrani su izglasali da će jedan učesnik elite takođe biti nominovan, jer su oni tako rekli i tako želeli. Da li neko može da pretpostavi ko je to, da li neko aludira na sebe? Mogu ja da pretpostavim? A birali ovi iz odabrani? Ivana, mogu da pretpostavim? Šta misliš? Mislim da su odabrani u sekundi Uroš Rajačić novi. Nije. Šta misliš, ko je od odabranih? Vivijen. Tanić. To je s koga su odabrani? Koga su odabrani? Da. Danku, da, eto. Nisu Danku. Anđelu. Ne, ovako, odabrani su rekli da će nominovan i pored Anite koja je odabrana od strane svih učesnika biti Nikola Lakić. Nikola, tebe su odabrani izglasani. Kad sam ja ovde? Jesi iznenađen? Pa jesam iskreno. Jesam. Jesam, da. Ali Ajde da mi prokomentarišiš to. Pa ne znam, čekaj da vidim sastav. Šam, Iona, Matora... Ljudi, nije gotovo, ljudi! Elica, Pa ne znam. Čudno mi, stvarno, ne znam ko bi mogao tu. Iskreno. Ne vidim da neko bi mogao, ali... Ali opet... ti si od... Ti si... Dobro, neka sam. Ne, sad se sve... Sumnjiva si, ajde, ne znam. Sada ozbiljno, stvarno, ti da. Si, tebe su odabrani izglasali da budeš nominovan. Dobro. Jesu, kako si? Pa ne, gledam sastav, ne verujem da su meni izglasali dobro. Jesu, jesu. Očigledno imam neki propust u viđanju njih i nekih stavova prema meni, tako da morat ću malo detaljnije da ih proučim ako ne ispadnem. Baš se bojem da ću da ispadnem. Tako da proučit ću ako ne ispadnem da vidim ko mi radi o glavi. Jel misliš da postoji šansa da ispadneš ili si ironičan? Ma naravno da ne mogu da ispadnem. Dobro. Anita je nominovana, Nikola Lakić takođe. Anita, ustani da ispoštujemo proceduru kako to nalaže. Ne morate. Stanite tu što se mene tiče. Slobodno ti stani tu kod svog mesta. Ne znam od kada je uvedeno ovde kao vrsta. Nemoj Bože da dižeš umreće. E, sada molim za mrtvu tišinu, da neka mrtvu ružna reč, ali tako. Ajde. Alo! Zanimljivo. Jedva čekam da digneš od naroda, da vidim ko će. Tresu se mnogi. Neka ustane Slađa Lazić. Bošković. Bošković? Tebi je vreme. Ti si ugrožena. Šta misliš zbog čega? Šta misliš zbog čega su u malom broju? Ja želim da idem kući, iskreno da ti kažem. To je moja iskrena želja, tako da što se mene tiče nisam ugrožena. Je bi volela da odeš kući? Volela bi, zaista. Stvarno bi volela? Volela bi, da. S kim će Teodora da se druži? Ima da i ovako se ne druži. Kaže, tvoja mama ni napolju se nisa družila nikad. Ko kaže? Moja mama? Njena. Njena? A pa dobro. Okej, može da ustane. Pa ne znam dokle će stići ako izađe iz ove kuće, ali će, boga mi... Ali je pucala daleko, Marbelja. Ti si ugrožena. Jao, Marbelja. Kaže, Uroš, opusti se ti samo, sredio ti onda ostaneš još. Ma ne, pa što da kaže, možda mama ova moja... Sačekajte, Uroša i Anđela, sačekajte, ljudi su ugroženi, možda će da odu kući posle toliko vremena, dva meseca. Bolje kuće nego da se blamiram ovdje. A što bi se blamirala? Pa zato... Našla si momka. Ne, mi smo drugari, ne. Pa jel ste u vezi? Ne. Dobro, izvinjavam se, nisam čula, niste u vezi, ali... A pa šta je onda to? Šema, Ivana. Uvredio se mi, Uroš, što ne znam da nisu zvanično u vezi. Da. Jel bio ti side kući? Da, naravno, kako da ne. Pa da, pa što da ne? U moju lepu Evropu, što da ne? Pa što da radim ovde? Pa dosta, mislim ono. Da se najedem kvalitetno, jao! Dobro, ništa ti ne fali mi sad. Aj ne dobacuj mi, skakavac mali. Skakavac mali. Sad je on na paratima, ajde njega. Sad želiš da ostaneš, kaš. Ne. Okej. Sara Marbelja. Slađa, Lazić, Bošković su ugrožene, a sa njima još jedna devojka. Mislim da će joj odmah biti jasno. A to je Marijana. Marijana... Tako je, Vivijene, sam ti rekao. Samo 1%... Ivane, sačekaj, Ivane! Marijana, jel ti si ide kući? Da, naravno. Mnogo? Iskreno ide. Što?
Pa ne. Mogli smo dosta. To je moj stav. Od kako ja... Puca nam klan, lady. E, ljudi, hoćete da sačekat? Znači, devojka priča, živeli ste s njom dva meseca, možda sutra ode, možda ti odeš. Mislim, to je opšte poznat, dok do kuće stvarno bi volala. A što došla? Mora tako te pitaš, što nisi iskoristila priliku? Zbog novca. Zašto se nisi družila? Pa zbog novca, pa prosto pokažeš sebe, zatvorila se u sebe. Ne nešto da radiš na silu, nego da, bože, prepustiš se. Pa jesam, zatvorila, ali opet to je ono iskreno. Kada si družila nešto na silu, onda to opet ne bila ja. Tako da ja... Znači ti si asocijalna totalno. Pa nisam asocijalna, ali ovdje mi je malo... Baš malo ljudi mi odgovaraju. Malo ti ljudi odgovaraju. Dobro. Ne znači da ćeš da odiš. Ali podići ću još jednu osobu koja nije ništa manje ugrožena nego vi, ništa ni više ugrožena, a neko od vas troje ili neka od vas troje ili neki učesnik od vas tri, tačnije četiri sada, ima velike šanse da ne pusti Belu kuću. A žao mi je što ste se radovali. Vivien je ugrožena. Vivien, dobroveče. Ti? Ti si ugrožena. Ti ližeš onda Ivana. Ovdje se traumiram. Pa nisi ti sačuvan, ustani. Jesi ti nekad bila u ovoj emisiji? Nije pretres. Dobrodošla u elitu. Da, samo na pretresu je ona. Vivien, jel ti se ide kući? Ne! Njoj to povijek. Iskreno, koliko god, meni su svi u redu. Sačekajte! Njoj najbolje ovdje. Meni su ovdje svi ljudi dragi, zato što ja s polja nemam puno prijatelja i nekako iskreno... Svi mi ne prijatelji. Dajte maramice. Zašto li učestvuješ u programu? Zašto se ne družiš? S kim se ti družiš? Ali sa mnom pričaš, pusti ti njih. Ja znam ko se čuje, ja se uvijek čujem, gledaju se, ne mogu da me slušaju više, ali tako je, nažalost. Praznici, malo sam spavala. Druži se sa Bekom. Od kada praznici se tebe? Ona ne praznici. E, zdominirala si kad si na ovoj srpskoj novoj godini. Ne sa Bože srpskoj. Repriza nova godina s violinom. Tu si izdominirala. I imaš sreće, to su gledalci prepoznani, poće još da im sviraš. Spašena si. Ostaješ u Beloj kući. Ne znam kojim čudom, ali eto. Filharmonija glasa. Hvala ti. Od moje. Hajde da ne pričamo sada još mnogo. Mićo, ja te molim. Ja molim sve učesnike da budu tihi. Okej. Slađo, također možda sedneš, Mile će da se razočara jer ipak nećeš otići kući. Bravo jedno veliko i za Slađu. Sara Marbelja ili Marijana. Definitivno Marbelja, onako ume kratko, ali nekad i da ubode. Ne mislim na Uroša, nego mislim na komentare. Da, a Marijana nit kratko, nit da ubode, ništa. Totalno se učutala. Mislim da će ti biti žao kada budeš izašla, kada budeš vidjela kako si priliku propustila. Tako da, Marijana, jasno ti je da ćeš ti napustiti, tačnije napustiti Belu kuću, ići u izolaciju i ti si nominovana od strane publike. Anita od strane ukućana, Lakić od strane odabranih. Hajde, aplauz, ne znam nije što, lajko. Aplauz! Aplauz za večerašnju emisiju, kao. E, bili ste divni, vidimo se već.